Evo, prvi pregled odgledan, vratit ćemo se i na mimove i na klipove, kao što ste navikli malo da razveselimo situaciju. Samo da objasnim jednu stvar. Mislim da ću da, sada ću da govorim u ime svih nas koji se trudimo da ovu emisiju, kada planiramo, smišljamo i koncipiramo, zovemo ljude, pravimo je tako da bismo u ovim momentima i delovima kada su pauze između pregleda dana i ostalo, na taj način da se vi dobro provedete, da vas zabavimo, da pozovemo nekoga ko ima veze sa zadrugom, da pozovemo nekoga ko bi imao nešto... Ima veze sa nekim iz zadruge. Tako je, ko bi imao nešto da kaže o tome. Dakle, prošlo je već jedno 200 dana ili ne znam koliko već koliko radimo i dobar deo i zadrugara i bivših i novih i ovih i onih smo i provukli kroz emisiju, popričali s njima o svemu i svačim, imali ste prilike i da komentarišete i da zovete i da pitate. I sada smo rešili da malo promenimo situaciju i da možda zovemo i tako neke ljude koji podržavaju ili su u neposrednoj blizini nekih zadrugara koji su trenutno aktuelni. Dakle, niko se ne favorizuje, niko se ne glorifikuje, pogotovo ne neke kriminalne radnje ili itd. itd. Samo da vam bude jasno, jer mi je mnogo krivo što moramo da završimo razgovor sa osobom koja nas je pozvala i rekla da ovo dođe i da na ovo gleda kao neki vid terapije jer se tu opusti i uživa. A vidiš, došlo je do toga da sada se izgovori rečenica privatizuje emisiju. Mnogo mi je krivo zbog toga, ne smijem da dozvolim ni u jednom trenutku ni ja kao ni Ana, ni Kendi, ni Ivana da neko pozove i da govori kako mi nešto radimo zarad nečega. Dakle, narod pita kada bude bio, imat ćete priliku da kažete sve što imate i ozbiljno karakter, u nekom ozbiljnijem maniru itd. i da pitate zašto je to bilo tako ili ovako ili onako. Ovde je poenta da komentarišemo njihova ponašanja, njihova neka dešavanja u zadruzi, neke situacije kroz koje su prošli na neki drugačiji način. Meni je jasno da svako želi da iznese svoje mišljenje i dali smo vam priliku da to uradite, ali kada neko od vas pozove i kaže nisu isti aršini, on se dozvoljava ovo, on se dozvoljava ovo, to je nešto čime se mi ne bavimo i nemamo uticaj na to samim tim. Ni vi ništa ne možete da promenite, niti ćete vi bilo šta sada nama, ne znam, sad otvoriti oči ili kako god. Razmišljajte na koji god način želite, ali nas to ne interesuje. I dogod neko bude imao želju da nama nešto sada otvori oči ili objasni ili ne znam, iznese svoju neku viziju ili kako god to vi gledali, ne zanima nas. Znači, možemo da komentarišemo kako je Matora, da li je izašla žila ovde, razumeš, od besa, kako se zaletela na ovog, što se zaletela, da li Sanja plače za Franom ovim onim ili Matorom ili ovim ili onim i da se trudimo da od ovoga napravimo jednu emisiju koja će biti zanimljiva za gledanje. Ne ulazimo u duboke analize, kad to budemo hteli da uradimo, zvaćemo psihologa ili psihoterapeuta da analizira njihova ponašanja. Vama hvala, divni ste, ali vas molim da se vratite na prvobitno ono stanje i prvobitni koncept emisije gde je poenta isključivo i samo zezan. E, tako. Ne mogu ja sad za kraj jednu rečenicu. Nije se rodio ko je ljudima ugodio. Znači, ali stvarno. Zovu nas... Ali ljudi, to je stvarno istina. Ana kaže retko, ali dobro. Kad su se kamermani nasilili, to je to. Ja, molim vas klimu, znači izgoreću. Stvarno je tako, zato što, eto. Mnogo mi je krivo što ispada, ja se iznerviram, ja ne mogu da verujem. Očekivao sam da ljudi koji nas prate i koji nas gledaju svo ovo vreme su skapirali kako mi posmatramo stvari i situacije i na koji način ih obrađujemo ove teme. Razumeš? Ja, pa ja razumem. Znači, redko kad smo ozbiljni. I onda neko uzmi kao, ti si doveo ovog zato što ti voliš to. Pa nemoj mu, brate, da se... Pa prva stvar, imali smo gosta Zoricu, sutra dan ovima bio i Mišelu brat. Znači, mi da favorizujemo nekog... Evo šta smo vam u stvari pokazali. Kad je Zorica bila gost, Mišelu brat je zvao, pucao je iz Kalašnjikova kroz telefon, ta, razumeš, napao ženu, mi smo rekli, druže, dođi sutra u emisiju, čovjek je došao sutra u emisiju, izgledao je poprilično fino i prijatno, uopšte nije imao taj nastup kao što imao preko telefona. Tako da, ako ništa drugo, imali ste priliku da vidite kako izgleda to kada preko telefona zovete i kada dođete ovde i sednete i onda, ovo, vidite, 7 kamera oko vas, 54 reflektora i kao, razumete? To je to. Znači, samo gledajte to na malo drugačiji način. Ako možete, ako ne možete, Bože moje, to raspravljat ćemo se, svađat ćemo se. To. Ako želi gospodin da učestvuje u kvizu, to je neka vrsta mog
izvinjenja za to što smo prekinuli vezu, ali nisam, ne mogu da sad dozvoljavam da neko ovde po nama urinira, jer se samo trudimo da vas zabavimo tokom emisije. Baš tako. Kad smo kod toga, nismo dobili tačan odgovor na jučerašnje nagradno pitanje. Ajde, hoćeš da probaš da pogodiš? Ako nisi pogledala, šta piše? Nisam pogledala. Nisam stigla to uopšte da ispratim. A ne, ali sad je spogledala. Nisam, pa rekla bi. Daj sliku da vidimo. Dakle, hvala vam što šaljete na red Donja crta pitanja za druga, mimove i klipove. Možemo pogledamo prvu fotku. Nagradno pitanje je ko se nalazi na njoj? Ajde. Ej, sad. Jedna osoba. Pa dve osobe su. Pa ne, mislim. Uvek su dve osobe, ali jedna se ponavlja u svim slikama, da. A vidi, ovo Jorgan Planina, to... E, Jorgan Pla... Nina? Nije Nina, nego... Jeli? Jesam blizu? Eto, odgovorili smo. Odgovorili smo. To je to, zato što... Tokom jučerašnje emisije, mislim da... Nije stiglo nešto tačno odgovor. Iako se mislio će biti. Dobro. Idemo dalje. Gledamo narednu fotografiju koja nam je stigla. Isto jako zanimljiva. Maja Marinković, getting ready to make history. Ali to je ta fata. Dosta simpatično ovdje, kao misaona kontemplacija i onda materializacija vizualizacije. Dobro, ušlo je u istoriju ovaj snimak. Kako komplikovane reči za 9:05. Nema problema. Idemo dalje. Kakvi su ti planovi za večeras, Ana? Da odmah posle emisije gledam film na Red televiziji i odmaram. Molim. Vidi, trepni dva puta ako si otet. Kao, ne moraš da, znaš, kao, moram da gledam film na Red televiziji. Da, da, Red televizija, gledam film. Ali stvarno, planiram da gledam i da odmaram. Ja uvek posle emisije kada ja gledam film, a onda kad završi taj film, ja na Red televiziji gledam još jedan film. Dobro, možda neću gledati film, a ću sigurno čitam Red Portal, razumiješ? Pa šta je sad? Ja nekada mislim da ona mene sprda. Samo nekad pomisliš. Samo nekad pomisliš. Samo nekad pomisliš. Nemoj mnogo da si, ne. Lagano. Da vidimo, moj plan mi za večeras. Kaže, Stanija se ludo zabavlja sama sa sobom. Pa to je to. Najjača priča, znate, to je to. Kako se ti inače zabavljaš kad se zabavljaš sam sa sobom? Pa rekla sam ti. Čitaš Red Portal? Da. Majke. Pa samo svašta piše i ono što nisi znao da te zanima. O, vidi nju. Briljiraš. Dobro, dobro. Sram vas bilo. Idemo dalje, gledamo narednu fotografiju. Ovo je fantastično. Koga god da je ovo napravio, svakomu čast. Kaže, life imitates art ili ti život imitira umetnost. To je to. Miljana je boginja, majke mi moje. Još... Ništa, neću. Neću. Tu ću da stanem. Tu ćemo da stanemo što se tiče fotki. Gledat ćemo malo kasnije i neku drugu vrstu fotografija animiranih koje nam govore šta je to drvo odrukalo. Sad ćemo pređemo na klipove. Također ste nam vi slali. Red Donja crta pitan za druga. Malo muzike za sam početak, a? Može? Može. Ajmo. Uvek. Ajde, probaj isto ovako. Kao Miljana? Milica. A, e, pa to već ne bi znala. Što? Pa ne bi znala. Kako ga lomi Milica u kukovima, ko Tara na žurci? Kakav si ti roditelj? Šta bi ti rekla za sebe? Ja mislim da sam baš dobro. Dobro roditelj? Da. A? Jes. Ono, baš. Jo, nisi trebala kažem, a? Ne, ne, okej, prvo sasvim uredno. Mislim, normalno nećeš reći, ja sam loš roditelj, pobogu. Pa nisi budala, došli bi ovaj... Nisi baš toliko budala, jebi. Šta kaže Ana Radulović? Nije dobro roditelj. Halo, ovdje ovi socijalno, da. Daj da vidimo ovaj naredni klip, molim vas. Neko ima nešto da kaže, za dodati? Hvala, prijatno. Laku noć, ajde spavanje. Prilike. Jel ovako? Od prilike. A? Šta? Na spavanje, ajde. Bravo. E, dobro, nemojte još da spavate, čekajte. Završimo emisiju, pa onda se završi film koji će gledati i Ana Radulović. Tako da u nekom trenutku, gde god vi bili,
I ako budete gledali taj film, vi ćete gledati isti film kao Jana Radulović. Jer svi spavamo pod istim nebom i zvezdama. Molim te, je li ima lavor neki da se spusti ovde? Molim vas, ja ne mogu. Ali jesi rekao da budem... Ali odakle tebi to? Pa kako? Ovo je 17. večeras, druže. Imam ja još mnogo spremnih. Nego neću sve sad. Jesi se pretplatila na onu Instagram stranicu najlepši citati? Nisam, ali mogu ja da otvorim. Dobro. E, si oduševljen, priznaj. A? Si oduševljen. Kako da ne? Oduševljen sam. Svi su oduševljeni. Svi koji se bave svim i svačim su oduševljeni. Pogotovo ovi studenti, oni sada tek... Ovi, znaš, oni čitaju dosta i ne ilaze konstantno na te takve citate, te vrste. Da. I veliki pozdrav za njih. Nikad nije kasno da saznaju nešto novo. Ili idemo dalje? Idemo dalje, da. Akademski sam građanin, imam diplomu skuplja tamo prašinu. Na Twitteru je to Evo me. Anči, jesi ti akademski građanin? Imaš diplomu? Skuplja prašinu. Normalno. Trenutno. Normalno. Trenutno. Što ne obrišiš prašinu? Pa, nemam vremena. Jer lomiš BMW-ove. Spremam emisiju. E, bravo, da. I za kraj, opet malo muzike, za kraj ovih klipova, barem ne za kraj emisije. Gledamo. Misliš mala nije jebena, tek si izašao iz pelena. Dečko mene zovu Jelena, udaram ko MMA. Hoću tretan kao Queen B, da li spremna si na rizik? Možda prođe... Kako ga lomi Tara na žurci, a? Ako budem imala neke one kao radove u kući, treba ploče da se, znaš, u kupatilu da se lome i ostalo, da. Zovem Taru. Zoveš Taru, druže. E se ovo računa kao 7 godina loše sreće? Pa mene, ako pitaš, kao za vraćanje nazad kad ti pređe mačka, crna mačka put. Šta uradiš ako slomiš ogledalo? Odmah se ubijem. Da ne čekam 7 godina. Šalim se, nisam još slomila, ja sam to ono kao... Imam samo ono malo gledati. Bar se paziš, tako. Da ne bi posle morala da... Šta? Ništa. Da anuliraš tih 7 godina loše sreće. E, dobro. Imat ćemo jedno zanimljivo telefonsko uključenje, čini mi se, nadam se, probat ćemo da to realizujemo, ali ćemo pre toga da pogledamo naredni deo pregleda dana koji smo pripremili, onda se uključujete vi u emisiju na 0677-300-300, komuniciramo, pričamo, nemojte da se ljutite, nemojte ovo sve toliko ozbiljno da shvatate, ljudi, vidite kakva je situacija, dajte da se sprdamo, dajte da se šprdamo i zezamo itd. itd. Tako, Anči, neki citat, daj, ovo hrabri ljudi, da se prijave za kviz, jel imaš? Uf, čekaj. Nikad ne odustaj, jer na kraju puta je uvek sunce, na primjer. Posle kiše, sunce dođe. Ako se zbog ovoga ne prijave za kliz, nikad. Sada vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Mislim da je ovo bilo za tebe, Ljubav. Znaš ono, da bi video dugu, prvo moraš da osjetiš kišu. Molim te, pusti ovo. Znači, idem da bacim peglu, ja ne mogu više.